Pomaže Bog dobri ljudi, 20. jul, 2024. godina, 19 časova 38 minuta, spoljna temperatura 24 stepena. Na početku videa bih hteo da izjavim najiskrenije saučešće porodici graničnog policajca Nikole Krsmanovića, koji je danas sahranjen na groblju u selu Jerebice kod Loznice. Mladi čovek koji nije stigao ni porodicu da zasnuje, pravi Srbin patriota, ubijen je ni kriv ni dužan zbog ovih bolesnika, šiptarskih terorista. Srećom te je naša policija uspela da nađe krivci, da ih likvidira. Ali nesreća je u tome što je mlad, pošten čovek izgubio život bez ikakve potrebe i trebalo bi čoveka odlikovati posthumno i na kraju krajeva treba mu i podići spomenik u selu Jerebice. Najverovatnije čovek i rođen tamo i treba zbrinuti njegovu bližu porodicu. Jer u Americi, ljudi koji, američki vojnici koji daju život, Amerika, ne samo Amerika, mnoge države sveta poštuju tu žrtvu i ako nisu pomogli čoveku dok je bio živ, bar da pomognu njegovoj porodici. U nastavku videa bih hteo da repostujem člana koji mi je poslao Goksi, kralj Vračara. On je čovjek poznati tiktoker i drago mi je kad sam počeo da snimam ove tiktok priloge. On me čovjek nazvao u dva noći, zaista smo se ispričali i zaista od čovjeka može, od Goksija čovjek zaista može da sazna dosta pametnih stvari. I dobro je što mi je čovek otvorio oči i što mi je uputio, ako želim da zaradim na TikToku, trebalo bi da imam milionske preglede, ali kada ste osoba sa invaliditetom, teško da ćete postići milionske preglede, pogotovo ovde u Srbiji. Možda da sam Kinez, Indijac, Amerikanac, da živim u više milionskoj zemlji, možda bih imao milion pratilac. Goksi se bori, kao ja, kao i mnogi ljudi u ovoj Srbiji, da objasni, ne samo Srbima, nego celom svetu, šta se danas ljudi dešava u ovom savremenom svetu, u ovom 21. veku. Goksi, veliki pozdrav i hvala ti na ovom članku. Znam da si umoran i svi mi koji se borimo za neku istinu i pravdu, i tekako smo umorni. Ovo je članak koji je objavio Žaka Tali, 81. godine. On je bio savjetnik Francoa Mitterana, francuskog predsednika. Napisao je, budućnost će se baviti pronalaskom načina da smanji broj stanovništva. Krenuće političari i ti vladari od starih ljudi, jer za te vladare i te koji vladaju u državama, za njih je čovek koji pređe 60-65 godina, čovek koji živi duže nego što treba i navodno ništa ne proizvodi, i to skupo košta društvo i znači treba eliminisati ti ljudi. Kada se otarase ljudi od 60 i 65 godina, preći će na slabe, na beskorisne, koji društvu ništa ne doprinose, jer takvih ljudi će, kažu, u budućnosti biti sve više i više i na kraju će da nastradaju oni najgluplji. Eutanazija će biti
cilj ove grupe i kaže da će eutanazija u budućnosti biti osnovni instrument budućih društava i kaže značajna stavka. Neće, kaže, političari moći javno da pogubljuju ljude, ali ili da prave logore, kaže, reći će se ljudi tako što će ih naterati da poveruju da je eutanazija za njihovo dobro. Za njih i po njima prevelika populacija na planeti Zemlje je bespotrebna i za njih ekonomski preskupna. U socijalnom smislu, kaže, mnogo je bolje da se ljudska mašina brutalno zaustavi nego da se pusti da sama postepeno propada. Pazite kako te bitange se igraju Boga. Kaže, neće moći da proizvode, da sprovode tekstove inteligencije, testove na milionima i milionima ljudi. Pronaći će nešto ili će izazvati pandemiju koja će za cilj imati da eliminiše određene grupe ljudi i stvaraće realne i lažne ekonomske krize. U suštini sve te ekonomske krize su lažne. Kaže, stvorit će virus koji će da pogodi stare i debele ljude. Oni koji su najslabiji, oni će prvi da podlegnu, a plašljivi, i ovde piše glupi, će poverovati da moraju da prime vakcine da bi se lečili. Kaže, političari će se pobrinuti da im obezbede lečenje i daće im tretman ili vakcinu koja će ujedno biti i njihovo rešenje da nakon izvesnog vremena ljudi izgube život. Kaže, pazite ovo koliko su oni ubeđeni da su ljudi idioti. Odabir idiota će se tako obaviti sam i kaže, ljudi će sami ići u klanicu. Ljudi moji, sve što je ovaj čovjek napisao 81. sve nam se ljudi to dešava sad i bio je vidovit isto kao naš predsednik Milošević.